onaj kuranski ajet koji od nas traži pa kaže innamal mu'minune ihvetun, muslimani su braća. Ovi koji nas ubijaju moramo se upitati da li su to naša braća. Ovaj šehid nije išao da napada Kladušu. On je išao da brani svoj narod. Gospoda iz Kladuše prva je povukla baraš na oružju, na svojim puškama protiv pripadnika oružanih snaga Republike Bosne i Hercegovine. Ja vas molim, pozivam i te ljude sa te strane da se urazume. Kad je krenuo rat u Bosni, on se pozdravio sa svojim kolegama i rekao je, prati kod mene, ja idem da se borim za svoj narod, Ta 505. Bužimska, to je neverovatno nešto, to tim ljudima, koliko god oni bili neprijatelji, ja sam uvek govorio reči hvale, jer su stvarno mnogo, ali mnogo hrabri. Ako može se kaže ludo hrabri, onda su to oni ludo hrabri. Da li su to neki moralisti hođe, da li je taj fanatizam? Ali se se često čuo motorovom sa legijom. Pa ne često da su se čuli motorovom, nego je sad to blizu, mala je to kvadratura terena, mala je, nekad su se vodila akcije na nekih 100 metara ili bliže da ne možemo ni njih da pomerimo. 17 akcija na Plazikur, jedno brdo ispred Kladuše. 17 akcija, 17 napada, nismo mogli da ih pomerimo. Za ne verovati. Gospodine zapovjedniče, zahvaljujem se na predaji ratne zastave 105. Bužinskoj udarnoj muslimanskoj brigadi. U svoje ime, u ime svih ovih boraca i starešina 105. Bužinske udarne muslimanske brigade, zaklinjem se da ćemo je dostojno nositi iz boja u boj do konačne pobjede, do slobodne Bosne i Hercegovine. Gospodo borci i starešine, pozdravimo našu ratnu zastavu sa našim ratnim pokličem, koji je odnio mnoge pobjede i odjeće i sutra. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Da, zemlja Bosna rodila je još jednog šehida, Izeta Nanića, samo jednog među stotinama i hiljadama jednakih. Ipak, neko je zapisao, stroj vitezova šehida dobio je svog komandanta.